Od 12. do 18. septembra u Asprovalti održane su 9. po redu radničke sportske igre Sindikata kulture Srbije. Na igrama je učestvovalo oko 120 takmičara, od čega je bilo 73 žene. U pitanju je bilo ozbiljno takmičenje u kojima se nadmeće u više disciplina, kako ekipnim, tako i pojedinačnim. Ubljanka, radnica Gradske biblioteke Božidar Knežević Snežana Jovanović, bila je jedina predstavnica našeg grada na ovom takmičenju i vratila se sa čak 5 osvojenih medalja. Nena je po treći put bila učesnik na ovim radničkim sportskim igrama. Učestvovala sam na prve dve i sa prilično velikim uspehom. Na prvima sam osvojila 3 medalje, a na drugima 2. Te igre sam normalno sama finansirala. I ove godine se desilo nešto čudno, zbog nekih problema u porodici, ja nisam bila u stanju da isfinansiram sama put. Obratila sam se svom sindikatu, odnosno ne sindikatu biblioteke, jer mi smo samostalni sindikat, nego sindikatu uprave, jer mi tamo plaćamo od 95. godine članarinu. I smatrajući da ukoliko oni finansiraju put svojih radnika na radničko-sportske igre u Sokobanju, da bi meni jednoj mogli da isfinansiraju ili da mi bar pomognu delom u finansiranju, što je meni u tom trenutku mnogo značilo, međutim oni su me odbili. Kada je predsjednica sindikata gradskog, gospođa Ljubica Jojkić, čula za tu problematiku, ona me pitala da li imam žarku želju da učestvujem, jer ja sam ranijih godina, kad god sam se vraćala, smatrajući da je to uspeh i gradskog sindikata, pošto sam ja jedini predstavnik kulture na tim igrama, donosila ovde i medalje i zahvalnice i sve, tako da su članovi veća bili upoznati sa tim. Ona se potrudila i pomogla mi da na te radničke igre odem, na čemu sam ja jako zahvalna i njoj i sponzoru, gospodinu Banetu Leontijeviću, koji mi je omogućio da tamo odem. Od ukupno 5 medalja koliko je Nena zaslužila, 4 su zlatne, što je svakako veliki uspeh i najveći u okviru ovog takmičenja. Ona je time opravdala svoje učešće na ovim igrama. Bilo je i ovog puta je jedna devojka imala više medalja od mene, ali to su uglavnom bila srebra, bronza, kombinacija, ipak se zlatna medalja na tim igrama najviše boduje u ukupnom plasmanu, tako da sam ja u ženskoj konkurenciji sveukupni pobednik. Mislim, uz paradoks da ja imam preko 50 godina, da sam insulinski zavisnik, odnosno šećeraš, sve to, ja mislim da uvećava ovaj uspeh koji sam ja postigla, a mogu vam reći da je i prosek godina, što ćete vidjeti na slikama koje sam vam donela, između 25 i 40. Tako da sam ja tamo, samo je jedna učesnica iz Pančeva koja igra šah starije od mene. Konkurencija je, kaže Snežana, bila veoma jaka, jer je broj takmičara sve veći iz godine u godinu. Učestvovala sam u 6 takmičenja, samo nisam uspela da osvojim medalju u bacanju trojki. Što me nije mnogo ni iznenadilo, ipak su oni svi mnogo mlađi i višlji od mene i sa manje kilograma. A ipak mi je najdraža medalja u plivanju. Zbog toga što ja do sada nisam učestvovala u tom takmičenju, međutim sudije koje su profesionalne sudije iz Kragujevca koje agencija angažuje, kada su me videli na plaži kako plivam, oni su me prijavili bez mog znanja za učešće u plivanju i samo su mi na plaži rekli da uskočim u vodu i da se pridružim. Ja sam se malo do duše bunila i osvojila sam srebrnu medalju, tako da je to bila neplanirana medalja. U kugli sam planirala medalju, jer to je ipak disciplina koju sam ja volela i kao dete i što sam jedno vreme malo i trenirala. Draga mi je medalje u stolnom tenisu, iz razloga što su to individualne medalje. Medalje ipak u kolektivnom sportu su dobre, ali za nju ne snosim samo ja zaslugu, kažem u stolnom tenisu, jer sam uspela da u prvom kolu pobedim devojku koja me prošle godine eliminisala u stolnom tenisu i ostavila bez medalje, a u polufinalu devojku koja mi na tasosu uzela zlato. Znači koja me na tasosu u finalu pobedila. Tako da za mene lično ona je možda ima najveći sjaj, kao što kažu profesionalni sportisti. Na ovom takmičenju učestvuju radnici u kulturi od Ivanjice pa sve do Subotice. Posebno jako mnogo takmičara ima iz Vojvodine, jer ipak mislim da su oni još uvek na nekom nivou koji mi nećemo dostići u toj solidarnosti. Oni svojim radnicima plaćaju komplet te radničko-sportske igre. To su ekipe koje se ozbiljno pripremaju, koje vežbaju nedeljno, barem jednom, imaju plaćene termine, baš zbog toga, koji imaju jako mnogo beneficija na osnovu uspeha koje postignu. I ove godine je biblioteka Matice Srpske Novi Sad ukupni pobednik, ali ako se računa da su oni došli sa 23 takmičara,
to i postaje normalno, ja nisam mogla biti sveukupni pobednik igara kad sam bila ja jedna jedina, mnogo je tužno kad je otvaranje igara i kada se ja pojavim sa onom tablom gde piše Gradska biblioteka, ubi za mene niko. Pored toga što je ovo jedno druženje, ostvareni su i neki dobri poslovni kontakti. Pokušavamo godinu dana u biblioteci da pronađemo način knjiženja neknjižne građe, jer to retko ko u Srbiji radi, međutim meni je to stalo da se odradi kad već imamo to izdvojeno odeljenje. I sad sam uspela na ovim igrama da nađem ženu koja se time bavi i uspostavili smo kontakt, poslaćemo im zahtev, ona će doći ovde i ja mislim da, znači, na dva plana sam na ovim igrama mnogo postigla. Sportske gene Nena je nasledila od mame koja je bila nastavnica fizičkog vaspitanja. Atletikom sam se bavila pre svega jako malo gimnastikom jer ovde nije imalo uslova jer je atletika bazični sport. Kada sam shvatila da neću mnogo da porastem, ja sam imala negde u osmom razredu, odnosno prvom srednje škole na gradskom takmičenju u Valjevu, pošto sam ja u Valjevu završila gimnaziju, rezultat koji se merio visinom pionirskog rekorda Srbije. I onda sam imala kontakte sa ljudima iz Crvene zvezde i stvarno sam žarko želela da nastavim da bacam tu kuluglu ili kladivo, disk, bilo šta. Međutim, kada su mi skenirali u Tiršovoj ulici šaku i kada su shvatili da neću porasti iznad 168 cm, to je bio reper, rezultati vrhunski se postižu, znači od 180 pa nadalje, u nekakvom vrhunskom sportu. A da vi nabijate mišićnu masu, a da postižete prosečne rezultate, ni to nije rešenje. Tako da sam se posle toga malo prebacila, nešto malo trenirala plivanje, ston i tenis, igrala rukomet aktivno sve to vreme i tako da sam, kad sam prestala da se bavim aktivnom sportom, ostala u sportu, bilo kao sekretar kluba, evo sad pomažem košarkašima jer jedina imam licencu za vođenje zapisnika, pomagala sam atletičarima i uvek sam tu kad treba da se uskoči za bilo kakvu pomoć u vezi sporta jer sport zaista volim. Snežana Jovanović sa ovih 5 medalja i tu u njenim godinama, kako i sama reče, sada može slobodno poneti epitet žena zmaj, bar kada je reč o sportu. I posle svega verujemo da ni većina mladih sportista ne bi smela da joj stane na crtu. Nadamo se da će i u buduće postizati isto ovako dobre rezultate i da će biti ljudi koji će u tome pomoći, kao što je ovoga puta uradilo veće sindikata i firma LSB Stočar. Nena je član opštinskog veća otkako sam ja ovde i godinama pre toga, dakle možda nekih u dva mandata, u dva saziva, i ona je došla sa jednim pitanjem da li postoji nekakva, bilo kakva mogućnost da je ovo veće pomogne da ona ode. Mi naravno nemamo fond za to, nemamo sredstava, nemamo načina da, to nisu bile neke velike pare, ali mi nemamo načina da te pare opravdamo. Ona je otišla, nije ništa drugo zahtevala, međutim, znajući njenu ljubav prema atletici, i zaista znam da je od uvek bila u toj sferi sporta, i ta ljubav je nikad nije napustila. Znala sam da je odlazila i ranije, da je izdvajala sredstva iz sopstvenog budžeta, što nije nikad bilo lako, i da ni od koga nije tražila pomoći. Bilo mi je žao da i ovoga puta ne ode. Setila sam se svog divnog učenika, Leontijević Branka, koji je moj veliki dužnik, jer u jednom razgovoru kad sam ga molila da učlani svoje radnike u sindikat, on je rekao, ne, to njima ne treba. Kad god vam treba pomoć, vi se javite, ja sam to. I ja sam to iskoristila. Branko se odazvao, naravno, bez reči, već istog dana su pare bile uplaćene i mi smo mogli Nenu da prijavimo i eto tako sada smo i mi u to uključeni. Inače, veće sindikata naše opštine priključilo se i akciji Udruženja Dečije srce iz Beograda. Akcija nosi naziv Želim da naučim da brinem o sebi. Reč je o radu sa decom sa smetnjama u mentalnom razvoju. I oni organizuju za njih na Zlatiboru neku obuku. Nisu tu samo tu su deca od 15 do 30 godina koja su zaista u velikom razvojnom zaostatku i treba da sakupe neki novac. Ja sam odlučila da samo veće uplati izvesnu sumu, videću koliko ćemo to moći, a odlučila sam da odem i do škola, možda još da se obratim nekim privatnicima,
jer oni treba da skupe za boravak te dece i, kako piše u dopisu, i edukatore i roditelje, naravno, koji moraju biti obučeni u radu sa svojom decom, da bi ih koliko toliko osposobili da normalno žive, jer sutra će ti roditelji umreti, pa će oni ostati sami. Treba im jedna povelika suma, radi se oko 840, valjda, hiljada. I ljudi traže pomoć sa svih strana, podakle koliko dobiju. I kad bismo svi pomalo, zaista ne bi bilo problema da se, eto, i takve akcije u ovom društvu, jer čini mi se da se nikad nije govorilo više o tim nesrećnim ljudima i nesrećnoj deci koja su od prirode oštećena nego sada, a nisam sigurna da se dovoljno radi i dovoljno čini. Eto, hoćemo sada i to da pokušamo, tu humanitarnu akciju. Program Škola života održat će se početkom novembra, a pomoć za ovu akciju, ukoliko želite i imate mogućnosti, možete donirati do kraja oktobra.